Gospodine Dimitrijeviću, ovde ste na treningu, sutra je prvenstvena utakmica. Ono što je dobro, što je podsjetilo neka druga vremena, to je da su u današnjem treningu prisustvovali Pirgosi, da je bilo dosta ljubitelja fudbala. Ja bih rekao da smo svi došli da na neki način pružimo podršku Radničkom, doživljavajući ono juče kao sportsku nepravdu. Mene interesuje da li je rukovodstvo Radničkog analiziralo sve ono što se događalo juče i na koji ćete način dalje, s obzirom da je regularnost na nekim utakmicama to bar tako zvuči ugrožena. Radnički je tim koji želi da fudbalom stigne do prvog mesta. Da, mi smo u Ćupriju otišli da kvalitetom dobijemo ekipu koja je po svim parametrima ekipa koju Radnički mogao u sastavu kome je i kakav je i u kvalitetu da dobije sa 1 do 3 razlike. I očekivali smo da ćemo u jednoj normalnoj atmosferi to i ostvariti. Međutim, sama atmosfera na stadionu nije bila dobra. Organizacija utakmica veoma loša, sa strašnim pritiskom od samog starta. Oni nemaju upravu i sam kriterijum suđenja koji su u drugom poluvremenu promenio, došlo je dotle da mi smo bili zadovoljni i nerešenim rezultatom. Čak da kažem i bili prezadovoljni jer scenarije mogu bude mnogo gori, mogli smo da odmah u startu budemo eliminisani, ovako u trci ostavimo svi mi i Sinđelić i Radnik. Šta, mi smo se videli. Ja bih rekao samo da vas pitam, ja bih rekao da ćete ovo ćutke pretrpiti ovaj udarac. Da, mi smo se videli ovako i čuli telefonski i došli do zaključka da pred utakmicu sa Vranjem ne dižemo sad tenzije, da pustimo se odigra utakmica Dubočica Sinđelić, da onda vidimo kako će se tamo odvijati situacija i kakve ćemo informacije dobiti o organizaciji te utakmice, jer pored naše utakmice u nedelji su probleme imali i Žitorađa, imao i Kopaonik, čujemo da imaju još jedna ekipa i da svi vrište na sudije, odnosno na organizaciju utakmice. Na tome, naš stav je da ništa u ovom trenutku ne preduzijamo što se tiče bilo kakvih udara na fudbalsku organizaciju, na RIS. Ostavit ćemo da prođe ovo kolo, a posle toga normalno. E sad, da li će to dati efekta? Dugo ste u sportu vi. Ja mislim da to ne daje efekta mnogo. Vidjet ćemo.